Slušali ste predizbornu šutnju. Čuli ste predizbornu tišinu. Tišinom ti si nešto najljepše što sam čuo. Zvuk tišine je glasniji svake sekunde. Tišino, možeš li nas čuti? Mi smo samo tvoje roblje koje putuje u stanicu bez imena. Dobro večer, poštovani gledalci. Predizborna je šutnja. Gledali ste face to face. Pogledajte sami sebe u oči, u ogledalu. Face nastavlja maraton koji završavamo sutra. Sutra od 15 do 7 do ponedeljka ujutru. Dokad? Izborna noć, izborni face to face i CD. Glasajte sutra.